On si uzeme da li boje. Da vojka batali, batali rupu i batali na ovo. Ima troj sudo. Imate klavijaturu. Da ja najdemo sponzor mu kupi bi klavijaturu. Ja to čekam samo kaže. Znaš? Da. Ima za ko tamo bednici. Pa imam. Ne, ne, daj najde imamo najmo sponzori da za da kupimo na bakja klavijaturu. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Mane bre, to ne. Ne, ne, ja kad sam počuo vrat. Da, u žuti me. Daj kad sam bre. Da. On ga prebaci. Iz Nigeriju. Bravo! Dali gupio. Hajde, Aco, hajde. Čega dam? Zadnji igrač, alo! Zadnji igrač, bre! Kako te nije sramota? Kolika njiga čoveka treba budeš da budeš... Ua, domane! Ua! Ua! Vidi koliko je! Vidi se da kasni, brate. I on ide. Pa mora kog se ne odigra. Da god ga nam on sep. Dobro je da gol nam uhvatio. Ajde, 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 šta čekaš? E, ovo, ej, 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 Ajde! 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 Bravo, bre! Neka, neka! Bravo, Peli! Bravo, Peli! Bravo, Peli! Bravo, bravo, bravo! Bravo, dobro! Borko, gde si Borko? Pogledamo.